Zdravo narode, danas smo pripremili fenomenalnu igru žmurke. Uzeli smo jako puno kutija i stavili smo ih svuda u skladištu. A sada upoznajmo naše takmičare. Narode, vaš zadatak je da se sakrijete u ovim kutijama, a moje je da vas pronađem uz pomoć predmeta sa ovog kruga. Šta mislite? Zvuči zabavno. Da, i umalo da zaboravim. Ukoliko vas ne pronađem sve, moram da ošišam glavu na ćelavo. Ali ako vas sve pronađem, zaradit ću $1000. Nadam se da ćemo vidjeti Ivana sa novom frizurom na kraju videa. Ne! Čuvajte se! O ne! Ok, imate 5 minuta da se sakrijete. Vreme počinje sada. Moja strategija je prilično jednostavna. Odlučila sam da se sakrijem što je dalje moguće. Možda ova kutija? Ne dopada mi se boja. Ova kao da doziva moje ime. Marija! Okej. Nikada nismo radili ovakav izazov ranije. Izgleda jako cool, ne mogu dočekati da vidimo Ivana Ćelavog. Mislim da je ova kutija jako očigledna jer je veoma blizu točka, ali baš zato što je tako blizu mislim da je neće ni proveriti. Tako da ovo je kutija koju biram. Ok, narode, u kutiji sam. Nadam se da je neće proveriti. Moram da izaberem najbolju kutiju ovde. Možda ova, možda zelena. Mislim, sve izgledaju jako dobro. Ovde je žuta kutija, ovde je ljubičasta. Obe izgledaju tako dobro. Možda baš ova ili ova horizontalna. Možda da idemo u ovu ili... Ne, ipak mislim da ću ići u ovu drugu. Ili ne, možda ipak ću otići u ovu drugu, a ne znam gde da idem. Koju kutiju Mike izabere? Žutu ili ljubičastu? Napišite u komentarima. Izgleda udobno. Vreme je isteklo, vreme je da počnemo ekstremnu igru žmurke! Automobilski točak, idemo! Već mi se sviđa ova igra, narode, jako cool. Ove okolne su jako male. Pogledajmo. Zdravo, da li ima nekoga? Crvena kutija. Čujem ga, on je tamo. Probat ću sa ovom. I ovo nije zezanje. Vreme je da proverim da li je neko unutra. Protrećio sam prvi pokušaj, nema veze, nastavimo dalje. Zavrtimo opet. Kugla za kuglanje, to je već prava stvar. Dolazim. Ovo je jako teško, niste spremni za ovo. Koju kutiju da izaberem? Imam ideju za kotrljaču je, a oni će biti moji čunjevi. Čekaj, da li upravo rekao da će da nas udari kuglom? Jako sam uplašen. Veoma tiho. Kuc, kuc. Ova? Ko može da stane tu, narode? Daj. Ova doziva moje ime. U sredini je svih kutija. Mislim da ću da izaberem ovu. Da li ste spremni za udar? 3, 2, 1. Da li je neko unutra? Jej! Pronašao sam te! -1. Kako si znao da sam ovde? Čuo sam te kako se pomeraš. Srećno društvo. Utrnula mi je noga. Nastavimo dalje. Mislim da je pronašao Emu. Hvala Bogu. Nadam se da će sljedeći predmet biti dobar. ATV! To je cool! ATV. Šta se dešava tamo? Nisam ovo očekivao, narode. Vreme je da nađemo sljedećeg takmičara. Mislim da ću da pređem preko one kutije. No, God, please, no! Niko nije unutra, ali to je bilo jako cool. Nastavimo dalje. Ovo je bilo tako opasno, ali dobra, runda je gotova. Da vidimo šta je sljedeće. Boston! Osjećam se loše zbog njih. O Bože. Nadam se da nikog nema, ali pravila su pravila. 3, 2, 1. Idemo! Vrlo je moguće da sam nekog pogodio. Proverimo. Malo se bojim iskreno da proverim. Bože, molim te da nema nikog. Ovo je jedan sočan Boston. Nice. Zavrtimo ga opet. Šta li ću dobiti? Šmrk visokog pritiska. Jako dobra fora da izbacim nekoga. Idemo.
Ko hoće da se istušira, imam vode za njega, hej! Šta mu to znači? Ovaj? Možda. Ima li nekog unutra? Mislim da ovdje nema nikoga. Idemo do sljedeće. Opet bi se posrećilo ovaj put. Nadam se da se nikada neće vratiti. Pozdravi mog malog prijatelja! Wow, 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 wow. Čekaj, uhvatio si me. Ej! Mislim da si izbačen. Haha. Pronašao me. Jesam te prevario? Da, mislim sam da si otišao. Ne osjećaj se loše. Bio si odličan. A sada, čao! A sada zavrtimo točak i pređemo u drugu rundu. Sljedeća stvar. Narode, lajkujte ovaj video ako želite da izgubimo ovaj izazov i ošišam se. Zanima me koliko je vas ovde. Wow, prljave čarape. Ovo će da bude jedna toksična runda. Pa krenimo da tražimo. Ćao, ima li nekog unutra? Ovo smrdi previše. Ivan je bio sumnjivo tih prethodne 2 runde. Sigurno je smislio nešto loše. Mislim da ću da izaberem neku od ozdo. Ovo je vama smrtonosan miris. A, da li ste čuli to, narode? Neko je kinuo. Mislim da sam bio tih. Ili mi se to učinilo? Verovatno. O, pogledajte ovu kutiju. Pa Marija je skoro ove visine. Možda je ona unutra. Pa, čuvaj se! Proverimo kutiju. Šta? Prazna opet? Pomalo da me udari kam. Još jedan protrećen pokušaj. Prelazimo u drugu rundu, idemo. Idemo, ne mogu da dočekam da vidim koji je sljedeći predmet. Ha? Narode, šta da radim sa bananom? Ne mogu nikog pronaći sa ovim. Šta je ovo? Čimpanzina! Mislim da sam razumeo, gorila želi bananu. Da! O Bože. Ovdje si. Šta je bilo to? Našao sam te, hvala gorila. Pobedio si. Idemo dalje. Idemo. Vreme je za partiju golfa. Ja sam posljednje ostale, Ivanu nije ostalo još mnogo pokušaja. Imam jednu lopticu, što znači da imam jedan pokušaj. I biram tu kutiju. Pa probajmo. Kako da znam da je neko unutra sa tim slabim udarcem? Niko nije unutra, ali dao sam sve od sebe. Ivanova intuicija nije baš dobra, što je dobra za mene. Narode, moram da otkrijem u kojoj se kutiji sakrila Marija. Vreme je za boks. Moram da budem tiha kao miš da bih videla ćelavog Ivana. Mislite da ovo nije dobro, ali ne želim da udarim Mariju, već samo u njenu kutiju. I mislim da ću da probam ovu. Da li si spremna da primiš udarac? 3, 2... Ivan je loš bokser. 1... Marija nije bila ovde. Rekla sam vam. Treba mi još predmeta. Štake! Idemo! Velika štaka za veliku kutiju. Štaknimo je! Udarac! Sada je vreme da proverimo. Hej, šta radiš unutra? Ovdje sam zbog dobrog kadra. A mislio sam da sam pronašao nekog. Ma daj! Ok, idemo u sljedeću rundu, valjda će biti nešto bolje. Okrenimo točak. Nunčake! To će biti jako dobro. To je bolelo. Nisam baš najbolji sa nunčakama. Da budem iskren, sve manje verujem u svoju pobedu. Jako puno je kutija ostalo, a ja sam jako gladan. Ovo je mnogo bolje, sada samo treba pažljivo da izaberem. Sudeći po mirisu, Ivan je negde blizu. Marija, u kojoj si kutiji? Možda ova? Ovo je nepodnošljivo. Moram da ostavim picu i da nastavim da tražim. Što bi Marija izabrala? Zelenu ili plavu? Znam da je ogroman rizik, ali miris pice me izluđuje. Imam samo jedan pokušaj i moram da izaberem mudro. Jako rizikujem. Wow! Ko je to? Marija?
Okej, uzmi sada picu. Bila sam toliko gladna, tako je dobro mirisala. Pa, izgleda pronašao sam sve. Pa izgleda je tako. Yeah! Ah, Narode, bilo je jako cool. Sadržao sam kosu i zaradio sam $1000. sigurna sam da si samo imao sreće. Sledeći put ćeš izgubiti. Nije ni važno. Narode, hvala vam što ste gledali video, lajkujte, pretplatite se i ako ste uživali, komentarišite. Možda ovo i ponovimo. Ćao!